jutro, drugari! Ovo tmurno vreme nas nije sprečilo da danas naučimo nešto novo. Nalazim se ispred Đurđevka. Moji drugari su nestrpljivi da čuju temu današnje emisije, a ja ću vam reći o čemu je reč. Da li ste razmišljali kako izgleda jedan sudija? Da li on ima onako kovrđavu kosu i neku uniformu kako to već biva u crtanim filmovima? Ne znam ni ja, ali znam ko zna. Hajde prvo da vidimo šta rade naši drugari, a posle toga jedno iznenađenje. Hajdemo! Dobro jutro, drugari, kako ste? Dobro! Niste namrgođeni zbog ovog vremena ružnog? Ne! Lepo ste raspoloženi? Da! E, dobro, recite mi prvo šta tu radite. Eto, sad mi radimo krta. Crtate nešto, učite. Bravo, a recite mi da li ste raspoloženi da danas naučimo nešto novo? Da. A šta biste vi to? Idemo u sudnicu. Stvarno? Ajde, idemo onda. Dobar dan, dečice, dobar dan, dobrodošli u Viši sud. Kad se nešto sudi i kad moraš da kažeš šta si ukrao ili šta si uradio, šta si ukrao, šta si uradio i tako. A ko radi u sudu? Sudija. A kako izgleda taj sudija, šta on radi? Neki sudije su drugačiji, neko ima ovako kratku kosu i tu vrčkanu i neke kiki. Aha, a svi moraju takvu frizuru da imaju ili? Ili ne moraju. Kad se neko prijavi. Zašto? Za nešto kad treba da ga uhapse, a nešto loše je uradio. A reci mi, ko radi tamo? Sudija. Ko je to? Pa neki čovek koji prijavljuje one koji su nešto loše uradili. A reci mi, kako on zna da je neko loše uradio? Pa, taj čovek koji je nešto loše uradio mu kaže da je nešto loše uradio jer mora da bude iskren. Sudi kad se neko sudi tamo. Kako? Ne razumem. Pa i kad ga neko zaustavi, ovi policija i ona ga odvede kod sudije. I kako izgleda taj sudija i šta on to radi? Sad imamo onako ovi frtkanu kosu belu i onda tako sudi. A svi moraju da imaju takvu frizuru ili ne razumem? Pa moraju zato što je takav sudija. Ste se smestili, jeste? Dobro da vam se ja sad zvanično predstavim. Ja sam Saša Marinković, portparol Višeg suda u Zaječaru i danas ću biti vaš domaćin ovde. U smislu toga da vam kažem znači gde ste i da vam objasnim šta se sve dešava u sudu, koji ljudi rade u sudu
i kako se neki procesi odvijaju u sudu. Jel može tako? Može. Dobro. Jel vi znate možda šta se radi u sudu? Ja znam. Kako se sudi? Kako se sudi? Dobro, okej. Tačno, tako. U sudu se sudi. U stvari, sud je jedan državni organ kome je povereno vršenje sudske vlasti. Ali sad to malo ovako deluje suviše zvanično za vas, pa da vam ja to uprostim na vaš jezik i na vaš nivo, da vama to bude razumljivo. Znači, kao što se vi ponekad međusobno posvađate oko nekih igračaka ili nečega, pa ne možete da se dogovorite šta je čije ili ko će prvi da se igra, a ko posle njega, tako i u životu odraslih ljudi desi se neke situacije koje oni sami ne mogu da reše i onda moraju da se obrate sudu, dođu sa svojim problemom u sud i sud razmotri ono što navede jedna strana, druga strana i na osnovu toga, a to što sud sakupi od njih zove se dokaz ili dokazi, na osnovu toga sud donese odluku i ljudi posle toga budu zadovoljni. Trebali bi barem da budu zadovoljni. U sudu, pored sudija koji se bave suđenjem i rešavanjem tih problema, zaposleni su, odnosno rade i neki drugi ljudi koji pomažu sudijama u obavljanju svog posla. Znači, kao što ste malo pre videli kad smo ulazili, na samom ulazu u zgradu suda su neke čike u plavim odelima, oni su obezbeđenje, njihov zadatak je da, znači, vode računa da se u sudu sve odvija prema nekim propisanim pravilima i da nema nekih problema i incidenta. Ili pištolja. Ili pištolja, naravno, ona vrata. Ona siva vrata kroz koje ste prošli, koja pište, one imaju detektore na metal, znači svako ko ima nešto metalno, čime bi mogao nekog drugog da povredi ili da učini neku drugu lošu stvar, to mu se oduzme. Znači ovde, u ovoj prostoriji koja se zove sudnica, znači dolaze ljudi, učesnici u postupku, bez ikakvih rekvizita. Znači samo da prate suđenje i da po potrebi učestvuju u njemu. Znači, ova prostorija se zove sudnica, za ovim stolom ovde, gore, sedi sudija, pojedinac ili sudijsko veće, ako je tako propisano. Ovde su stranke, znači ovde sede advokati, a tu gde vi sad trenutno sedite, tu sede ljudi koji su zainteresovani da prate tok suđenja. Ili, kako mi to zovemo, javnost. Takođe, ovde stoji dušo neko ko se zove okrivljeni. I to je onaj čika kome se sudi zbog nečega lošeg što je uradio. I on tu stoji tako i gleda u sudiju i objašnjava mu zbog čega je on to uradio ili zašto se to desilo, što se desilo. Pored sudija, znači, ovde rade i neki drugi ljudi. Posle ću da vam pokažem, znači, u pisarnici, to je prostorija gde se čuvaju svi predmeti i čije samo ime kaže da se nešto stalno piše, upisuje, zapisuje, raspisuje, ali o tom potom, o tome ćemo pričati kasnije, znači kad se popnemo gore. To je negde gde kad uhvate lopova ide da ga osude. A ko hvata lopovi, kako oni znaju da je to baš lopov? Pa znaju. Kako? Pa zato što su ga naterali da kaže. Dobra, reci mi, je li je sudija strog? Kako on izgleda? Jeste. A kako izgleda? On ima neku uniformu, neku... Da, ima pištaljku. Kakvu pištaljku? Pa... Čemu služi ona? Da, kad se neko trka da on zvižne i onda da oni počuju. A sudija kad se neko sudi, kad neki predsjednik kaže koliko dana hoćeš da ustaneš u pritvoru ili u zatvoru i treba da se donesu neke papire. A ko radi tamo? Pa policajci.
A da li postoji neki sudija? Ja sam tako čula. Ne, nego predsednik. Predsednik. Dobro, kako izgleda taj predsednik? Ili ima neku uniformu? Šta radi? Pa ima uniformu. Kakva je to uniforma? Ima plavu kapu i uniformu plavu. A kako sudija, to jest taj predsednik, zna da je neko kriv? Pa zato što kad neko nekom ukrade, onda taj čovek pozove policiju da dođe i mora da plati. Tu sedi sudija, ovde. Ovde. Tu. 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 Ovde. Pa rekao sam malo pre, tu sedi teta koja kuca sve. Znači, da smo mi sad na suđenju, sve ovo što mi sad pričamo, kuca se i vodi se nešto što se zove zapisnik. Znači, neki trag da postoji o tome da sutra ne bi neko rekao, pa ja nisam rekao to što vi kažete da jesam. Znači, to se sve stavi na zapisnik, potpiše se zapisnik i to je to. Osnovne zastave tamo. Svi državni organi Republike Srbije moraju da imaju istaknutu zastavu kao znak poštovanja same države u čije ime oni i postupaju. Kako vi znate da je neko kriv? Pa u suštini, pre nego što neko bude oglašen krivim od strane suda, on mora da prođe različite faze. Kroz ona vrata. Jeste, mora da prođe kroz ta vrata. Ali prvo, znači, za nekog za koga postoji sumnja da je kriv, njega uhapsi policija. I onda ga dovede u sud i mi njega lepo ispitamo, on nama kaže... Kaže da je nešto pogrešno i kao laže, onda ga odvede u zatvor. Pa dobro, desi se i to da neki ljudi odu u zatvor, ali retko ko dođe kod nas i kaže ja sam kriv. Obično oni uvek imaju neko opravdanje za to svoje delo. Ali to je nekako, kako ti recimo kad tebi neko uzme igračku ili ti polomi igračku, kako znaš da je to baš određeni tvoj drug uradio? Zato što prvo ja ne vidim da je to on uradio, pa... Dobro, znači ti možeš da ga vidiš. Ako ga vidiš, ti si sigurna da je on to uradio, je li tako? Ili ona. Ali možda ti ne vidiš, možda ti budeš negde drugde pa ti neko polomi olovku, ti dođeš, vidiš polomljena olovka i kažeš, pa ko je meni polomio olovku? Onda ti neko od tvojih drugova kaže, to je uradio taj i taj, ili je to uradila ta i ta devojčica i onda ti znaš ko je tebi polomio olovku. Tako i mi. Znači, nešto znamo sami, nešto nam neko drugi kaže i na osnovu svega toga izvučemo zaključak da li je neko kriv i da li treba da bude osuđen ili ne. A šta ako neko neće da prizna ko je polomio igračku? Pa, ako neko neće da prizna, onda se pozovu ljudi koji su videli ili čuli da je on to uradio i onda oni svedoče o tome da su videli da je on polomio olovku ili nešto drugo i onda se proceni ko govori istinu od njih. Da li onaj koji poriče da je to uradio ili ovih osmoro, devetoro, desetoro koji kažu da su videli da je to uradio. Kako vi znate da neko ne laže kad laže? Pa mi u suštini ne znamo da li neko laže ili, odnosno, da li govori istinu ili ne govori istinu. A stvarno sudija ima kovrđavu kosu? Kovrđavu kosu? Da. Kao vaša vaspitačica ili još kovrđavi, da? Pa ne, sudije su ljudi kao i svi ostali, znači. Neko ima kovrđavu kosu, neko ima ravnu kosu, neko nema kosu kao ja,
ali u suštini kovrđava kosa nije uslov da bi neko bio sudija. Šta je to porota? Porota. Porota. Pa porotu čine neki ljudi u našem pravosudnom sistemu, obično ih bude dvoje ili troje sudija porotnika. To je ono što sam vam rekao na početku. Znači, suđenje može da vodi sam sudija, sudija pojedinac, a može da sudi sudijsko veće, koje može da ima tri ili petoro članova. Kad je sudijsko veće sastavljeno od tri člana, jedan je sudija, dvoje sudije porotnika, a kad je petočlano veće, dva člana su sudije, a troje, tri, preostala tri člana su sudije porotnici. Sudije porotnici su obični građani, znači, koji su položili zakletvu i pomažu sudijama u obavljanju, znači, posla. I na taj način se daje jedna dodatna sigurnost ljudima protiv kojih se vodi krivični postupak u tom smislu da ne odlučuje samo jedan čovek o njihovoj sudbini, nego odlučuje recimo njih petoro. I onda se oni međusobno konsultuju, recimo kao sad vas petoro, jedan misli da sam ja polomio vašoj drugarici olovku, drugi misli da nisam, treći takođe misli da nisam. I onda se oni dogovore, to se zove većanje, i onda donesu odluku koja je konačna. Sudija, zapisničar i tužilac. Dobro, sad mi reci šta je sudija. Šta radi on? On... Sudi ili... Sudi. A tužilac? Tužilac tuži... Tuži nekog koji je šta? Koji je... Kriv za nešto? Kriv. Ili... Šta je kriv? Sud je gde se neko osuđuje. A ko tamo radi? Policija. A da li radi neki sudija? Da. Je on strog? Da. Zašto? Zato što policija kod njega dovedu lopove, pa osude lopove. Sudija kad tamo ima sudija. I šta se tamo radi? Pa kad nisi dobar, onak ideš u sud i kaznite sudija. Kako izgleda taj sudija, jer on strog, šta on tamo radi? Pa to ne znam, nisam nikad bio u sudu. Šta je advokat? Pa, advokat je isto učesnik u krivičnom postupku. On isto kao sudija mora da ima, znači, završen pravni fakultet i položen pravosudni ispit, ali posle toga nije želeo da se posveti sudijskom poslu, nego advokatskom poslu. Postao je da pomaže okrivljenom, pošto okrivljen kao običan čovek nema saznanja o zakonima i uopšte propisima, i zato mu je potreban advokat da ga pouči i da ga jednostavno nauči kako da komunicira sa sudom. Znači, sad sam vas rasporedio tu da vam objasnim ko su sve učesnici u postupku. Znači, ovde sedi sudijsko veće. Ovde gde sedi ova devojčica, kako se zoveš? Mila. Mila. Evo, gde sedi Mila, tu sedi predsednik veće. Pošto je ovo sad petočlano veće, znači, ti si sudija porotnik. A ja? I ti si sudija porotnik. Ti si predsednik veća, ti si sudija član veća i ti si sudija porotnik. Ti si zapisničar. Ti kucaš sve šta mi ovde pričamo. Ovde sede tužioci, znači, evo ga glavni tužilac. On će da sad ćemo da stignemo. On će da pročita optužni akt. Šta se, kako se ti zoveš? Nikola. Šta se Nikoli stavlja na teret? Ovde sede advokati, odnosno branioci okrivljenog, koji imaju zadatak da... Polako, polako. Upaliću polako, samo polako. Znači, ovde sede advokati.
Nikola ima dobar tim advokata, znači 4 advokata ga brane i ja sam siguran da će oni njega da odbrane. Ovde stoji okrivljeni samo kad daje svoju odbranu, obično sedi na ovoj klupi. I to su znači svi, polako samo, to su znači svi učesnici u postupku, jer smo se razumeli. Sudije, zapisničari koji postupaju ispred suda, tužilac, samo malo, koji postupa ispred tužilaštva, advokati koji pružaju odbranu okrivljenom i sam okrivljen. Ti si advokat. Ti pružaš svom drugu Nikoli. Evo, sad ću da vam objasnim. Polako, hoću. Znači, ne priča se sve u glas. Evo, vidite. Evo, sad smo uključili predsednici veća mikrofon i ona će nešto da kaže. Znači, bitno je da zapamtite ko su učesnici u postupku. Sudije, zapisničar, tužilac, advokat i naravno okrivljeni zbog koga se sve to i radi. Sudi kad ga osudi sudija. Koga? Ako ne poštuje zakon. Dobro, i reci sad ti meni kako izgleda taj sudija. A pa ima pištaljku i ima i on pa izgleda pa nekako nekad i strašno, nekad i ne. Dobro, čemu mu služi ta pištaljka? E, pa kad neko ne poštuje zakon. Sud ide se kad neko priča neke ružne reči. Dobro, i ko radi tamo? Šta onda bude kad neko kaže neku ružnu reč? On ide negde. Dobro, ko radi tamo? Da li postoji neki sudija, nešto? Postoji. I šta on to radi? Ja sad kažem neku ružnu reč i šta onda on radi? On dođe ovde i ode i odvede. Idemo! Ovo je prilika da čujete priču koju još niko slušao nije. Dobar dan! To je ona prostorija gde se sve nešto piše, upisuje, raspisuje, zapisuje, zato se i zove pisarnica. Tu postoje različiti upisnici. Ovaj čika tamo, on je glavni, zove se upravitelj pisarnice. A ovi drugi ljudi, ove dve lepe seke ovde i ova dva lepa momka, oni imaju svaki svoj posao, neko radi krivicu, neko radi neku drugu materiju, ali svi zajedno znači vode računa o tome da predmeti budu uredni, da budu pripremljeni i da na vreme budu predati sudijama u rad, da imaju vremena da se upoznaju sa predmetima i vide šta po njima treba da se postupi. U ovim velikim ormanima na koje ste se vi naslonili i oni tamo, tu stoje predmeti. Evo, možete samo da vidite, znači, ovako kako to izgleda. Ništa, nemojte da dirate. Čekajte, polako. Evo, vidite. Znači, ovo ovde je izdeljeno po datumima. I to znači, ovo je deveti dan u mesecu, ova dva predmeta su predviđena da se rade tog dana. Idemo! Sad smo u prostoriji koja se zove biblioteka i gde u stvari stoji većina naših zakona, komentara i ostalih propisa koji su nama potrebni za rad, za suđenje, znači. Ovde u ovoj prostoriji se takođe održavaju sastanci gde se sudije dogovaraju, konsultuju, razmenjuju mišljenja kako bi kasnije mogli što lakše da se snađu u predmetima i da donesu odluku. Možda sam ispustio dole da vam kažem šta je zakon u stvari. Vas verovatno sad u vrtiću isto uče nekim pravilima ponašanja. I ta pravila ponašanja, znači, postoje i kasnije, kad vi porastete. Ono što poštujete sada, poštovaćete i kasnije. Znači, a u zakonima su upravo propisana neka pravila kojih ljudi moraju da se pridržavaju, da ne bi nekom drugom pričinili štetu ili
nešto drugo, razumete? Ako se neko ne pridržava tih pravila i radi nešto što ne sme, to se zove onda krivično delo i onda se njemu zbog toga sudi, kao što smo pričali za onu olovku koja bude ukradena ili polomljena dole. Ove dve figurice predstavljaju boginju pravde. Vidite, njoje su znači oči vezane povezom, da ona jednostavno ne bi videla ko su stranke u postupku, nego da svoju odluku donese isključivo na osnovu onoga što čuje. I na taj način se omogućava da ta odluka bude pravična i da svi budu zadovoljni tom odlukom. Jao, hvala vam, hvala vam. I tebi dođi, druže. Hvala. Drugari, ovde se završava naša današnja avantura. Vidimo se sledeće subote u isto vreme. Ćao. Ćao. Idemo!